Niški kulturni centar bio je domaćin izložbe likovnih radova učenika osnovnih i srednjih škola. Mladić koji je rekao ne, bila je tema dečijih radova, a izložba je rezultat konkursa pod nazivom Plakatom protiv droge. Generalni pobednik izložbe je Đorđe Bogavac, učenik umetničke škole koja tradicionalno učestvuje na ovom konkursu. Hteo sam da kroz moj rad objasnim taj uticaj droge, znači na organizam čoveka, najviše na mozak, znači kakve se tu radnje događaju. Tako sam ja na svom radu kroz neke grafičke elemente predstavio, znači, to neko dejstvo, jer sa jedne strane rade, znači, mozak koji je predstavljen, kažem, u jednom normalnom stanju, a sa druge strane je upravo taj mozak koji je pod tim dejstvom. I tu su predstavljene, znači, i posledice delovanja tih psihoaktivnih substanci, kao i, znači, trenutno dešavanje. Sofija Petrović, učenica osnovne škole Ratko Vukićević, osvojila je treće mesto u kategoriji dece od 7 do 11 godina. Ja sam naslikala čoveka koji u jednoj ruci drži korpu puno voća i povrća, a u drugoj jede voće, gazi drogu. Grad Niš i Uprava za omladinu i sport u saradnji sa umetničkom školom u Nišu, kao i osnovnim školama, svake godine raspisuje konkurs koji ohrabruje mlade ljude da donose zdrave odluke. Izložbu likovnih radova na temu Plakatom protiv droge otvorio je gradski većnik Milan Pešić. Upravo ono što ovde se, o čemu se ovde govori, to je da naša deca i mladi ljudi upravo daju šta bi mi to kao stariji trebali da uradimo da se jednostavno izborimo sa ovim problemom bolesti zavisnosti i bolesti droga. Znači jednostavno mi ćemo se truditi da ovo negde implementiramo. Danas smo i podelili nagrade da ne bude da smo samo otvorili izložbu, znači ovo je bio konkurs naravno sa nagradama. Izložba je objedinila veliki broj radova dece niških osnovnih škola. Deca su na maštovit i poučan način prikazala svoje viđenje problema narkomanije i načina za njeno suzbijanje.